Iako se na poljima u Šidskom ataru beleži nedostatak vlage, temperatura zemljišta pogoduje setvi šećerne repe. Mladi poljoprivrednik Rastislav Đerčan obavio je potrebnu pripremu zemljišta i prvih prolećnih dana počeo sa setvom. Šećernu repu smo počeli sijati juče. Uslovi baš nisu idealni, sušan je period. Uspeli smo nekako da pripremimo zemljište koliko smo mogli, ne baš idealno kako smo hteli, ali već agro rok za šećernu repu jeste, tako da smo se odlučili da ipak počnemo sa setvom, iako je ipak suvlji period. Malo smo išli sada sa dubljom setvom da bi došli do vlage, neko obećavaju kišu, tako da se nadamo da će biti ta kiša, da će uspeti ovo što radimo. Naš sagovornik ima iskustva u proizvodnji repe. Za ovu kulturu odlučio se delom zbog otpornosti biljke na vremenske nepogode, kakve su zahvatile prošle godine ovaj deo Srema, a delom zbog stabilnije cene u odnosu na ostale ratarske proizvode. Šećernu repu već radim duži period, imao sam kratku pauzu, jednu godinu dana zbog nekih drugih razloga, ali sada ipak smo se odlučili, jer malo i ovi meteorološki uslovi što su bili prošle godine nevreme, ona je podnijela to, tako da i cene ostalih žitarica nisu baš idealne. Šećerna repa je tu, ima, je među tim žitaricama može se reći najbolja, ali ipak idemo da na više kultura, tako da osiguramo, mi se osiguramo nekako. Mladi ratar uskoro se nada kiši kako bi zasejano seme imalo uslov za nicanje. Prve listove repe moraće zaštititi od insekata. Nadamo se da će pasti bar nekih 10 litara po kvadratnom metru i da je sačuvamo od repine pipe insekta, tako da ne bude ta najezda insekata da je ne bi pojela, jer pošto je ona podložna tim insektima. Rastislav je ovog proleća zasejao repu na površini od 10 hektara, koje će prispeti za vađenje u oktobru. Uz primjenu svih agrotehničkih mera, nada se dobrom rodu koji zavisi i od vremenskih uslova.